E sada zaista imam veliku čast i veliko zadovoljstvo, zaista to iskreno mislim, da pozdravim profesora doktora Nikolu Milinića, gastroenterologa. Tu ovak malo lomim, tu slomim se malo oko toga da to tačno kažem, da ne pogrešim. Načelnik odeljenja za gastroenterologiju u kliničko-bolničkom centru Bežanjska Kosa. Doktore, hvala vam što ste došli. Kada kažemo ime Nikola Milinić, to je odmah jednakost, veoma uspešan, vrstan lekar pre svega, ali Boga mi, sećam se i tih dana kada ste bili direktor te iste ustanove i kada ste zaista uradili fenomenalne stvari, pre svega za sve nas koji smo tu da koristimo blagodeti i usluge i brigu i negu i sve ono što ste tamo radili, što dan danas radite konačno. A onda su se događale neke stvari koje možda nećemo mnogo danas da pričamo. Pre svega ćemo se posvetiti nekom vašem stručnom radu i onome što mi nestručni uspemo da vam priredimo kao iznenađenja kad dođemo tamo i krenemo, kad već dođe minut do 12, znate već kako to ide kod nas, običnih smrtnika, kada sve zagusti, onda dođemo i kažemo: doktore, boli me stomak. Tako je, ali da kažemo da je i meni posebno zadovoljstvo što sam kod vas. Jer sam vas uvek ocenio i kao čoveka, naravno, tako da uvek vedrog kako god daje. Pa jeste, ali vidite, ima ona priča, ajmo dakle da krenemo, dok čovjeka, našeg čovjeka, nešto ne pritera onako do kraja, on nema tu neko, evo imamo tu neke akcije, imamo neke misije čak ovdje da zamolimo i da utičemo na svest, pre svega žena, da odu na te redovne preglede, da bi preventivno sprečili, eto, takve ishode kako su rak jajnika, grudi, jajovode, već čekali, već materici, tako da, grlića materici. Kada je vaš resor u pitanju, vaša oblast, ono za što se trudite, radite, gde ste zaista vrstan stručnjak, šta je to ono što ovako, što odakle bi mogli da krenemo ovu priču? Ja sam naravno dobio neke crtice od vas i malo sam se pripremio za tu celu priču i ovde ima zaista nekih veoma, ne kažem interesantnih, nego fascinantnih stvari o kojima ćemo pričati, ali ajmo, kažete, ponekada čoveka boli stomak, ima gorušicu i sada krenemo odatle. Jeste, ali da vam kažem, samo te crtice koje ste dobili, to su crtice u stvari koje su nešto što je trenutno top tema svugde u svetu. Pa sam mislio prosto, eto, malo da uđemo u nešto što nije svakodnevica baš. A naravno, što se tiče gastroenterologije, moramo reći da posle kardiologije, posle srca, to je drugi najčešći problem koji neko ima u svom životu. Dakle, posle straha od toga da je možda sa srcem nešto i povišen krvni pritisak, odmah posle toga su te gobe u trbuhu. A kako i ne bi bilo kada je trbuh organ u kome imate više nerava nego u kičmenoj moždini, znači samo mozak ima više nerava, sve ostalo je u trbuhu. Kada imate mnogo više žlezda sa unutrašnjim lučenjem nego što ih ima bilo koji drugi organ endokrinološki tako definisan zajedno. Dakle, luči se preko 20 hormona samo u trbuhu. Dakle, to je čitav jedan svet za sebe, a da ne pričamo o mikroorganizmima gde mi uopšte imamo više ćelija njihovih nego sobstvenih. I naravno i gena i svega ostalog. Tako da je to jedna ekstremno interesantna tema i naravno da su bolesti gastroenterološke upravo zbog toga i najčešće, jer je to jedna velika nepoznanica, utroba kao takva. Posebno kad govorimo o crevima, obično su to ljudi posmatrali kao sa šalom. Ja se uvek šalim kad mi imamo neke svoje kongrese, pa neko prikaže sliku creva ili stolice, ja kažem, eto, sad bi kardiolozi stavili neko nasmejano srce pa bi to lepo izgledalo, nije mu creva. Međutim, ispostavilo se da, ako ćete filozofski da pričamo o tome, da u stvari svi organi rade zarad creva. A možemo posle objašnjavati zašto je to tako. Pa dobro, ali ajmo onda da krenemo po ovim crticama. Ja pre svega od vas očekujem pomoć. Evo sada, ja sam samo deo publike koja vas u ovom trenutku gleda, veliki je auditorijum u pitanju, ogroman, i ja ne znam gde sve, ali od Australije do recimo Hajač, ljudi su nas tako javljali, pre svega mislim i na ljude iz Republike Srpske, ovo BN televizija direktno preuzima, pa onda Novi televizija, Herceg Novi, Crna Gora, pa tako dalje i tako dalje. Ko nekad je da to sećate se? Da, da, da. Recimo tako nešto. Pa hajdemo nekako
da nađemo te neke opšte ili zajedničke teme, ono što može svima da bude jednako zanimljivo. Vas pozivam, naravno, iskoristite priliku, iskoristite šansu u šesnaestercu, nemojte ste kao naši fudbaleri da propuštate te šanse. Sad je tu doktor, bit će naravno, nadam se, ponovo, veoma brzo. Ali hajde sada pitajte ako imate neku određenu tegobu, vodeći račun o tome da nismo u ordinaciji i da samo neki savjet ovde može sada da se dobije. Evo ja ću da vas pre toga izvjetoše prekidam, uvedem na primer šta očekujemo kad nam dođe pacijent i zakuca na vrata jedne gastroenterološke ordinacije. Najčešće će to biti funkcionalni poremećaj, srećom. Šta su funkcionalni poremeći? Za njih kažemo da su to najlakše bolesti koje se najteže leče. Dakle, dosta su skupe, jer morate da uradite skoro sve što medicina omogućava, da uradite i da kažete nema ničega organskog. E kad ne nađete ništa organsko, a pacijent ima tegobe, onda kažete on ima funkcionalni poremećaj. I to je sad jedna crna kutija u gastroenterologiji, u medicini uopšte. Zašto? Pa zato što je definisano da ima preko 40 funkcionalnih poremećaja u gastroenterologiji, gde ne možete, znači, ništa da vidite i da napipate, a pacijent pati. Naprimjer, ima bolove u trbuhu. Bol u trbuhu ili nelagoda, kao, na primjer, nadutost i tako dalje, je nešto što zovemo dispepsija. Dispepsija je u preko 60% slučajeva funkcionalne prirode. Dakle, nekog boli trbuh, a mi ne nađemo razlog za to. I sad postoji tu niz špekulativnih teorija, ali gde je tu enigma? Ne samo u razlogu zašto neko ima bol, na primjer, ili nekakve druge tegobe. Naprimjer, sindrom prenadražljivog creva je takođe funkcionalni poremećaj. Kad čovjek ima promenu karaktera pražnja creva, kad mora da trči u WC, kad ima grčeve. Dakle, isto jedan veliki problem. E sad, sa čim se sad suočavamo? Kada da ga šaljemo na preglede, a kada možemo da mu damo neki lek, a da ne moramo, recimo, da ga pregledamo? Zašto je to važno? Pa zato što bi svako zdravstvo koje bi svakog takvog pacijenta poslalo, na primjer, na gastroskopiju, na kolonoskopiju, na skener, palo na kolena posle par meseci, ako bi sve te ljude morala tako da pregleda. Znači, vi morate da toliko dobro znate medicinu i da procenite kada ćete nekog poslati na pregled, kada ćete smeti to da uradite, da svesno rizikujete, recimo, da mu previdite neko ozbiljno oboljenje, jer opasnosti, ako ga ne pošaljete na kolonoskopiju, on ima, na primjer, karcinom debelog creva. A to se tako ustanovi. E, šta mi sad radimo? Moramo da se služimo znanjima koje su dovele do toga da smo definisali da postoje takozvani alarmni simptomi. Šta je to? Pa to su neke tegobe, neki pokazatelji, da li iz laboratorije, znači da li klinički, da li, koje ukazuju da postoji, zato se zovu alarmni, upali neki alarm, neku sijalicu i kaže da moramo sad nešto da ozbiljno ispitujemo. Pa, na primjer, postoje alarmni simptomi gornjeg dela digestivne cevi, to je jednjak, želudac i dvanestopalačno crevo, i alarmni simptomi donjeg dela, znači tanko i debelo crevo. E sad, koji su? E sad, samo trenutak. Kako da ne? Tu ćemo staviti tačku i zapetu, možemo? Može. Izvolite. Izvolite, brzo, pola minuta. Halo? Čekamo vas, ali morate požurite, nemamo mnogo vremena za ovo. Iskoristite šansu, pola minuta. Halo? Dobro, ništa. Ili ste trenutno odlutali da dopunite džezu sa kaficom. Dobra ideja. Ali sada, nastavljamo sad tu gde smo stavili tačku i zapetu. Dakle, šta onda radite? Koji su alarmni simptomi gornjeg dela digestivne cevi? Naprimjer, nagli gubitak u telesnoj masi. To kod mene nije slučaj, dobro, ajde. Vi nemate taj jedan alarmni simptom sigurno, a nemam ga ni ja, dobro. I to nije vaše. Pa onda uporno progresivno povraćanje, pa uporno progresivno otežano gutanje, pa palpabilna tumorska masa u trbuhu, šta to znači? Nešto što može da se napipa pacijent sam ili neki njegov ukućanin ili recimo na ultrazvuku se vidi neka promjena. Nešto ima. To je alarmni simptom. I peti alarmni simptom gornjeg dela digestivne cevi je naglo nastala sideropenijska anemija. Neobično važan problem, o tome držim dosta predavanja. Zašto? Pa zato što se tu dešavaju najčešće medicinske greške. Jer kad vidi da, šta je to znači? To je gubitak gvožđa krvarenjem. Opa, to je baš onako. I sad pazite, ako neko vidi da pacijent ima nisko gvožđe i odmah mu da gvožđe, to je velika greška. Prvo, nije siguran da li je sideropenijska anemija, jer postoje druge vrste anemije, malokrvnosti. Ako je druga vrsta, recimo anemija hronične bolesti, onda ona neće reagovati na gvožđe, jer nema prenosioca nekog gvožđa, da ne zamaramo mi sad naše gledaoce. Bitno je samo da se zna, znači da ukoliko se ustanovi da je to prava ta sideropenijska anemija, znači negde pacijent krvucka, a ne vidi se,
recimo iz tamo nekih udaljenih delova debelog creva, gde je crevo inače i najšire, pa se ta mala krv, mislim, ta mala količina krvi iz tumora koja krvucka meša sa stolicom i onda se ne vidi u stolici. Baš se, da. I onda to može da potraje, da tumor napreduje i da se previdi. E, dobro, sada se neko izgleda ipak uključuje. Halo, izvolite. Dobar dan. Dobar dan. Evo, teo sam prvo da vas pozdravim. Hvala vam. Teo sam, doktor, da zamolim za jedno pitanje. Operisao sam debelo crevo, imam karcinom debelog creva. Evo, sad je već treća godina, kako je prošlo do operacije. Konzilu mi je konstatovao da imam karcinom, ali nisam moj lekar. Hirurg koji je izvanredan, mogu da konstatujem, ja ne samo ja, nego svi gde smo tamo ležali, nije mi dao da idem na hemioterapiju. Iako je kolonoskopija pokazala u svoje vreme da imam rak. Samo trenutak, ste imali ili imate još uvek? Operisani, nema ga još. Nemate više? E sad, ja nemam, više ne upotrebam od onog dana posle operacije, ne upotrebam ovo čajne kobasice, sad pršute, svinjetinu i tu jaku hranu, znači. A uf, a sarme? Pa je smešno malo, ali pa tako vi. Pa nije smešno, nego mi žao, bre. Pa Boga mi joj kaže. Ali i ja se sad, pristojno što se tiče debelog creva, dobro osjećam. A šta je jeste, pitanje? Šta je jeste pitanje? Malo tvrda stolica, ali je, ja je regulišem na svoj način. Šta je pitanje? Pa pitanje je, jel nema nikakvih problema što nisam išao na hemioterapiju? E, hvala. Eto, toliko. Samo da vas, ja se izvinjam, odakle ste zvali i gde ste bili, u kojoj zdravstvenoj ustanovi? Bio sam na prvoj hirurškoj u kliničkom centru. U Beogradu, hvala puno. Na četvrtom odelenju koje je izvanredno odelenje. Hvala puno i na pohvalama za njih. Izvanredno odelenje. Hvala vam puno još jednom. Da vam kažem, bili ste na pravom mestu i ako nije hemioterapija data, to znači da je bila takva odluka konzilijuma. Ja onda ne mogu da ulazim u to. Znači, tačno se zna, postoje konzilijumi. On je srećan čovjek ako je to tako, je li tako? Pa on je srećan čovjek, očigledno da je to bilo nešto što je moglo lako da se, ne mislim lako hiruški, nego da se prosto prognostički dobro reši, da je bio u nekoj ranijoj fazi, da je urađena resekcija creva i sečen taj jedan deo gde stoji tumor, spojeni krajevi i čovjek normalno živi. A samo sam hteo da prokomentarišem ishranu, ako ste već oko toga nešto hteli da... Pa ja sam teo sada, da kažemo, mislim, kasno se setio, jer kad se govori o karcinomu debelog creva, onda ishrana ima smisla da preventivno se deluje da ne nastane. Ako je već nastalo i ako je već operisan, sad je put do sledeće karcinogeneze dosta dug, ali pitanje o hrani je isto tako interesantno, u tome može da se napravi pet emisija. Čekajte, vi ste to tvorac jedne, kako to ide? Pa jeste, ja sam učestvovao u pisanju evropskog vodiča za enteralnu ishranu. Upravo to, upravo to. Dosta se ja bavim time i ovi novinari me često tako i zovu, recimo posebno je bilo onako interesantno kada je Svetska zdravstvena organizacija nedavno objavila da, na primjer, kobasice, dimljeno meso i tako da spadaju u karcinogene. Ja odnosno, spadaju. Da se spadaju. Pa da vam kažem nešto, ja sam iskreno. Baš u jednom intervju rekao sledeću stvar. Naravno da ne mogu ja sad da skačem protiv Svetske zdravstvene organizacije i da pametujem, dođem oko u emisiju i sad ja kao nešto pričam. Ali, ne smemo mi nikako prihvatati neke stavove kao dogmatske. Svi najbolji pronalasci u medicini, sva neka velika otkrića bile su kad su se rušile dogme. Počelo da recimo, evo, posljednji primjer vam je otkriće Helicobacter pylori da bakterija može da izazove čir. To je onako bilo rušenje dogmi, jer to prosto nije bilo dozvoljeno da razmišljate tako uopšte. Pa su onda Warren i Marshall to dokazali i dobili Nobelovu nagradu za to. Znači, hoću da vam kažem sledeće. Kad govorimo recimo o kobasicama, o mesu i tako dalje, zašto sam ja kritičan, zašto mi uvek moramo da kritično posmatramo sve takve izveštaje? Prvo, ni Svetska zdravstvena organizacija nije rekla to je 100%. Oni su rekli možemo to da dovedemo u ozbiljnu vezu. A druga bitna stvar, mnoge stvari mi danas ne znamo u medicini. I ispostavit će se da ćemo kasnije nešto saznati što danas ne znamo. Zašto je važno? Da li su oni, recimo, kad su ispitivali, oni su uzeli grupu ljudi koji imaju karcinom i koji su jeli kobasice i grupu koju ima karcinom, recimo, debelog creva, nisu jeli kobasice. I to je, mislim, prosto napravite tako dve grupe, pa vidite, ovih je bilo više. Ali, da li su oni uzimali druge podatke u obzir kakvu vodu piju, u kakvim zgradama žive, kakvo je zračenje u njihovoj blizini. Shvatite me, ima tu puno tih nekih, da li imaju azbestne masterije ugrađene u zgrade. Znači, da li su oni mogli da uzmu sve moguće parametre i možda neke za koje danas ne znamo. Jer znate o čemu se radi? Kad mi govorimo recimo o karcinomu, šta dovodi do raka? Čim počnu da vam pričaju
kobasica, šunka, vazduh, dim, azbest. To znači da postoji problem u otkrivanju pravog uzroka. Jer svaki pravi uzrok je bio jedan. Jel tako? Čim krene multifaktorijalna priča, to znači da se ipak nije baš preterano odmaklo u tom razjašnjavanju. Mislim, a pacijentu da odgovorimo još jedan put, treba da je srećan čovek, tri srećan godine, čovjek. Treba da se prati, ovaj, najmanje još nekoliko godina, svake godine kolonoskopija i da se pridržava savjeta svog lekara koji je sigurno najbolje uradio za njega. Pomenuli ste u jednom trenutku mikroorganizme. Koliko su nam drugovi, koliko su nam neprijatelji? Odlično pitanje. Odlično pitanje na koje mi nemamo danas odgovor. Zna se da postoje dobre i loše bakterije i možete ih posmatrati kao da ste došli na neku stranu planetu koju ne poznajete i onda ste videli da postoji nešto što po njoj ide i sad vi treba da kažete koji su dobri, koji su loši. To je jako teško, treba da gledate malo i posmatraj. Mi znamo za neke da su dobre kao laktobakterije i tako, ali znate šta je tu problem? Kada je ljudski genom određivan, geni naši, napravljen je plan u trajanju od 5 godina da se ta radna grupa koja je na svetskom nivou formirana da odredi mapu ljudskog genoma. Posle 5 godina kad su napravili sastanak, oni su preko 90% ljudskog genoma već bili odredili. I posle nekih godinu dana napravljena je kompletna mapa ljudskih gena i mi danas imamo. A kad je onda napravljen pre nekoliko godina projekat o ljudskom mikrobiomu, da se znači vidi kakvi mikroorganizmi žive u nama i na nama, posle 5 godina nisu došli ni do 10%. Je tako? Znači, shvatili su da je mnogo teže odrediti koji je to sastav mikroorganizama u nama i šta sve oni rade, nego odrediti gene. I njihov uticaj je ogroman. Zašto? Zato što mi danas znamo da po nekim izveštajima kojih se danas nauka najviše drži, 10 puta više tih ćelija njihovih imamo u nama i na nama nego sobstvenih. Ja sam čitao neki najnoviji rad koji je izašao pre nekoliko dana, gde se sad malo to osporava, ali recimo da je odnos 1:1, da na svaku našu ćeliju ide jedna bakterija. Pazite, da li možete to ošte da zamislite? To su milijarde pitanja. To su nezamislive cifre. Nezamislive. Govori se o više od milijardi. A onda, s druge strane, kad govorimo o genima, 100 puta imamo više, recimo, bakterijskih gena u nama, posebno u crevima, najviše su tu, nego naših gena. I sad, kakve su to kombinacije i rekombinacije, teško reći. E, dobro, sada ćemo se možda malo posvetiti, ali prvo ćemo uključiti nekoga, ali ovako, šta je to, moje pitanje koje me zaista, zaista posebno zanima, šta je to moždano crevna osovina, kakav je njen značaj u vezi, verovatno sa ovim o čemu ste sad krenuli da pričate? Ja samo da vidimo, neko želi da iskoristi onu šansu u 60-tercu, pa da vidimo ko je odakle. Izvolite. Halo? Da. Izvolite, tu ste u programu. Pozdrav vama i vašem gostu. Hteo bih da pitam doktora nešto. Ne dešava mi se često, ali kada gutam hranu, dođe mi do želuca i neće da prođe. Ajoj. Koliko imate onda, godina? Molim? Koliko godina imate? 55. Mm. 55. Dobro, razumio sam, razumio sam. Dođe mi do želuca i neće da prođe. I imao sam par puta problema, ustanem pa skačem, pa ne znam šta više da radim, pa sam išao i na hitnu. I ona mi kaže pi vode i jednom sam uzeo vode i prošlo je, ali imao sam jedan napad tako da nije htjelo, jednostavno povraćao sam stalno. Ajoj. Dobro. Ali nije to stalno, ne dešava mi se ne, stalno, ne, nego ne znam kako da objasnim, ne znam posle čega ili posle šta. Hvala vam za to pitanje, odakle zovete? Da pitam doktore, samo još jedno, iz Novog Sada. Dobro, izvolite. Kako razlikovati, vi kažete, krvarenje iz stolice? Da li su šuljevi, da li je tumor, da li je ovo, da li je ono? Da li je krvarenje ako je stalno učestalo ili jedno, ako vam se, ne znam, razumete, šta je da pukne šulje, ne znam kako... Sve ste objasnili. Hvala vam puno što nas gledate i što ste ovo pitali. Prva stvar, tegobe sa gutanjem, to se zove disfagija, otežano gutanje. Kada ima bol, se zove odinofagija.
najčešće je posledica želudačne kile. Moglo bi da bude i ahalazija, to je opet urođeno suženje u donjem delu jednjaka, međutim, postavljam da to nije u pitanju s obzirom na godine. Dakle, želudačna kila je najčešći problem ovoga. I šta je u stvari želudačna kila? Ljudi često špekulišu o tome, a shvatio sam da najčešće ni ne znaju šta je to. Znači, mi imamo jednu dijafragmu, mišićnu ploču, koja deli grudno od trbušne dublje. Tu postoji jedan otvor kuda jednjak prolazi i dole nastaje želudac. I to je ovako je dijafragma, taj mišić oko jednjaka treba ovako da stoji, tako znači je, da blisko zatvori. Međutim, kad postoji zjap, kad postoji jedan otvor, onda deo želuca, posebno kad se čovjek najede, kad uznosi hranu ili popije vodu, krene gore prema grudima kroz taj otvor. I onda deo želuca izađe gore u grudi i može čak da se nasloni na srce, jer tu je odmah srce, i da izazove poremećaj srčanog ritma. Da srce zatreperi. I šta je tu u stvari problem? Problem je što to 25% ljudi ima, 20 do 25%, znači svaki četvrti do peti čovjek, nekome smeta, nekome ne smeta, najčešće ne znaju. Najčešće ne znaju. Ako je to veći problem, onda bi već trebalo da se neke mere preduzmu, s tim što lečenja nema osim hiruškog. Ali srećom, hirurgija je ostavljena samo za te baš najteže slučajeve sa tim najvećim otvorima gde to pravi najveći problem. Ono što je činjenica, treba znati da je to najčešće klizajuća želudačna kila, znači ona se vraća, ne ostane taj želudac stalno gore u grudima. Da li se način zato on povremeno, možemo, vidite, pomera položaj tela pa mu bude bolje. Skako je? Pa da. I to mu zaista može pomoći, ali stvar je u tome što ne možemo mi ovako da postavljamo dijagnozu. Ja verujem da je to, a on treba da ode kod gastroenterologa da se uradi ili gastroskopija, ezofagogastroduodenoskopija, se uđe onim instrumentom kroz usta, endoskopom. Neprijatno, ali nije bolno i traje 5 minuta, nije to neki problem. Ili da se snimi na rengenu. Dobro, i samo još ovo malo, pojava krvi u stolici ili ne pojava krvi u stolici. Možemo mi sad o tome da pričamo, da li je to krv preko stolice ili je pomešana sa stolicom ili na toalet papiru, da li je tamna, svetla i tako dalje. Možemo, ali nećemo, jer mora da ide na kolonoskopiju. Mora se, dobro, to je odgovor. Izvolite sada vi, ajmo još malo uključenje, posle ćemo malo pričati. Krenut ćemo možda pričati o tom pankreasu. A mozak, crevo, osovina? Sad smo i to pitali, ako samo kažem šta sam ja sve ovako zacrtao na dnevni red, šta sam stavio. Sve sam stavio. A sve što ne stignu sada, Bože moj, Bože zdravlje, doći ćete na već sledeće nedelje, može? Možemo da izbora da produžimo ako hoćete samo tome. Ne, možemo. Pošto će biti tišina, možemo samo tome da pričamo. Tišina, ali pričamo o korisnim temama. E, dobro, sada vi, naravno, izvolite, odakle vi zovete? Halo, izvolite. Odakle zovete? Halo, iz Beograda zovem, nešto pozdrav, imenjak vaš ovde. Ajde, izvolite, pitajte. Hteo bih da vas pitam, u pitanju je moj drug jedan, ima sindrom nervoznog creva. Sindrom? Kakvog creva? Sindrom nervoznog creva. Nervoznog, dobro. Pa me interesuje nešto u vezi sa ishranom, jer stvarno bio i kod doktora i ništa ne pomaže, jede neke lekove. Sve da vas pitam nešto, a da se ne naljutite. Kažite. Jeste taj drug vi? Ne. Sigurno? 100%. Dobro, hvala na tome. Ne, pitam to zato što meni neki put neprijatno da tako nešto kažem, pa svi slušaju komšije i oni pa kažu aha, nego sam mislio da nije, pričamo naški, eto, zbog toga vas pitam. Jer ako ste vi, onda bismo mogli direktno da još neka potpitanja, ovako ste rekli to što ste rekli. Ne, okvirno vas pitam, samo oko ishrane nešto. E, hvala na javljanju. Okvirno ću vam i reći, tu ishrana nema pretjerano veliki značaj. Tu postoji jedna takozvana SIBO teorija, Small Bowel Bacterial Overgrowth, što znači prerastanje, puno bujanje bakterije, mnogo bakterija se razmnožava u velikom broju u tankom crevu. I onda one mogu da oštete takozvane neuromuskularne veze u crevima, znači završetke nerava u crevima, i onda počinje da se ispoljava sindrom prenadražljivog ili kako se nekad zvalo nervoznog creva. Kad crevo onda počinje nenormalno da se grči, kad počinje se javlja neki bol, što u suštini predstavlja da je oštećen taj senzomotorni deo, znači onaj koji pokreće crevo i onaj koji prima impulse bola. I onda imaju osjećaj da su prepunjeni gasovima, a recimo ispitivanja pokazuju da oni u stvari nemaju više gasova nego normalni ljudi, mislim ovi koji nisu oboleli od toga, ali jednostavno su im ti senzori takvi
da reaguju i na normalnu količinu gasa kao da, da je prepuno gasa, kao, kao sindrom nervozne žene. Jel tako? Ali šalu na stranu, tu, u tom smislu ishrana može pomoći samo kod toga ako recimo neka hrana smeta jer ih previše nadima, pa da onda izbjegavaju kupus, pasulj, borjaniju, grašak, soju, sočivo, to je namirnice, to su uglavnom ove namirnice koje nadimaju. Ali kažem, tu suština nije nadimanje, suština je u tome da se pokušava sa nekim drugim lekovima koji poboljšavaju pokretljivost creva i koji smanjuju bolnu osjetljivost creva. Mm-hmm. Vraćamo se sada onom pitanju što je... Mozak, meni... crevo... Ajte, molim vas, sada to malo... Tako, pa to je nešto novo, ste... ja sam to na fakultetu, upravo imao jedan simpozijum koji sam organizovao, jeste, ovaj, stremljenje i novine u medicini u decembru i to smo ovaj, baš izneli. Pa to je jako interesantno. Sad se shvata recimo da centralni nervni sistem uopšte ne može da se formira na jedan pravi način i adekvatno kao i odbrambeni imunski sistem ako mi nemamo dobar mikrobiom u sebi, odnosno te mikroorganizme u kojoj se priča. I oni utiču jedni na druge. Nekad se to zvalo mikroflora. Sad ne zovemo flora, ali flora označava biljke. Ovo je mikrobiom, govori se o tim živim organizmima. I onda oni utiču jedni na drugi. Kako? Pa naše bakterije u nama mogu da luče recimo određene produkte, mi to zovemo citokini. To su kao naše reči, kad mi sad razgovaramo, pa to što se čuje to su reči, e tako i postoje citokini. To su neki medijatori koji luče ćelije da razgovaraju jedna s drugom. To je vrlo ovako jedan interesantan svet koji komunicira međusobno. A ovaj, tako da... Neke bakterije javljaju drugim, posmatrajte to kao jednu teritoriju u kojoj živi mnogo različitih naroda i koji međusobno ratuju. I sad jedni javljaju drugima gde treba da dođu, pozivaju vojsku u pomoć, tako i one zovu jedne drugu, zaista, to se zove hemotaksija. Luče se i naše ćelije čak mogu da luče određene produkte, to su ti hemokini, koji onda pozivaju druge ćelije da dođu na određeno mesto. Bakterijske ili naše odbrambene ćelije i tako. I mi treba da sarađujemo. Mi sa našim dobrim bakterijama sarađujemo u borbi protiv loših. To je zaista kao neki naučno fantastični film, ali istina je, stvarno istina. Kako? I gledajte, pa kažem vam, postoji kom... E sad, šta radi mozak? Mozak sad može da ih kontroliše. Šta radi mozak? Mozak može da ih kontroliše. Može da im pripremi teren, da luči se sluz adekvatno, da se određeni produkti adekvatno luče, da direktno deluju na određene bakterije i kažu gdje treba da dođu. E, hoće mozak to da radi? On hoće i on to mora da radi, ali znate šta je problem? Problem je kako se dete rodilo. Pa jeste sad gdje prebacujemo priču, ali moramo tako. A idemo polako. Kako se dete rodilo? Sad je vrlo interesantno i važno da se skrene pažnje da sve majke koje mogu, da ne budu ove pomodne starlete i to, nego da se porađaju prirodnim putem. Zato što beba, prolazići kroz porođajni kanal majke, tada dobija prvu kolonizaciju, prvo naseljavanje mikroorganizmima. I onda bebina pluća, bebina creva, bebina koža budu prekrivene bakterijama od majke, poznate bakterije jer ih već majka je uspostavila odnos sa njima. I onda beba jača svoj imunski sistem, odnosno počinje da ga razvija. Svoj odbrambeni sistem koji je jako složen, jedan od najsloženijih elemenata našeg odbrambenog sistema je takozvani mehanizam oralne tolerancije. Ne znam da ste ikad zapitali, to je jako interesantno, jedina spoljna veza sa spoljnom sredinom naša su usta i anus. To je potpuno jedna veza otvorena od početka do kraja. Do kraja, tako. I mi stalno jedući unosimo nebrojene varijetete mikroorganizama. Kad kažem varijetete, da se shvati da su svi različiti. Sad zamislite vi kako jedan organizam, kakva je to neverovatna struktura, zna na što će da reaguje, a na što ne. Jer pazite, vi kad ubacite nešto u krv, vi momentalno dobijete reakciju. Jel tako? Nemoguće je da ubacite nešto u krv prljavo, a da ne dobijete sepsu. A kako sad organizam zna da nešto što smo unili, da treba da odreaguje na njega i da ne dozvoli da to uđe, a nešto da pusti jer je to hrana? Je zna nauka odgovor na to pitanje? Jedan od odgovora je primarna kolonizacija, naseljavanje tim mikroorganizmima, koji nam daju signal šta je dobro, na šta treba na vreme da se navikne. Čak postoji tumačenje da neke bolesti, recimo postoje zapaljenske bolesti creva, kroni ulcerozni kolitis, su bolesti koje, o kojih boluju zemlje sa visokim standardom. Recimo Švedska, Norveška, posebno te skandinavske zemlje i uopšte sever Evrope i tako. I sad zašto? Jedna od pretpostavki je jer su živjeli u previše čistoj sredini. I previše kasno su se susreli sa nekim mikroorganizmom na koji nisu dobili signal
da ga pusti da je on dobar. I onda kad su se kasno sreli, počeli su da reaguju na njega da je on neprijatelj i onda su previše zapaljenskih reakcija počeli da prave u sopstvenom telu i da uništavamo sopstveni organizam. To je jedna od teorija. Dakle, recimo, počeo od toga da je bitno kako se beba rodila, jer šta radi beba koja se rodila carski rezom? Ona se naseljava bolničkom florom. Mikroorganizmi koji žive u bolnici naseljavaju... Znači, deca su na neki način hendikepirane. Hendikepirane, ne sad u smislu da se čovjek uhvati za glavu od straha šta će biti s tim detetom, ali da će češće imati astmu, da im je imunski sistem lošiji, da su alergijske reakcije češće, to je sigurno tačno i dokazano. Dva primjerka toga imam u kući, oba primjerka, pardon. Hajte vi sad, dobar dan, izvolite. Slušamo vas, izvolite. Hteo sam da pitam doktora. Imam stolicu, veoma urednu, ali mi je jako, jako, sa velikim mirisem, veliki smrad, da kažemo. Normalno je stolica da miri, da neprijatno miriše, ali ovo je nenormalno mnogo. Gasovi imam isto tako jako mirišljive, neprijatno mirišljive. Mnogo je to ružno, ali šta da radim, kako, to nije konstantno, ali povremeno se pojavljuje. Odakle zovete? Iz Niša zovem. Iz Niša zovete? Da. Dobro, samo još jedno potpitanje, kako je vreme u Nišu, pa da čujemo odgovor. Pa sunčano, ali hladno. E, super, e, sada čujemo doktor. Oko Niša kiša. Hvala vam puno, slušajte pažljivo. Vi treba da date prvo stolicu na pregled, na protozoje, gljivice, jaja, parazita, koprokulturu i antibiogram, znači to koje su vrste bakterije i drugih organizama. Ali ćete gotovo sigurno dobiti da tu nema ništa posebno, ja pretpostavljam. A što sam to tako onda ja događam? E, pa to je opet priča o mikroflori. Je to to? Njega su naselile, znate kako, sve te bakterije se različito ponašaju. Dobrim delom i čovek svojim načinom ishrane i načinom života favorizuje, kao kada imate farmu neku, pa vi favorizujete razvoj neke sorte, svinja, krava, već šta vi želite, a nema drugih. Vi hoćete te. Ako pijete puno alkohola, vi forsirate one mikroorganizme, onu vrstu bakterija koja će koristiti fermentaciju alkohola za svoju ishranu, je li tako? I onda će se oni više namnožiti. Tako je. Tako da, sklop genetike i načina života dovodi do toga da neko ima bakterije koje fermentišu gasove sa neprijatnim mirisom više nego drugi. Šta to znači? Promeni način života i da uzima probiotike. Jeste čuli? Znači mora da ode u apoteku da kupi probiotik i najmanje mesec, dva, tri, da redovno uzima probiotike, da pije neke biljne čajeve, da izmeni sastav tog života u sebi. Pa će biti lepše vama. Kao fabrike, evo vam u Pančevu. I lepše onima koji su sama. Šta ispušta se taj dim i tako dalje, tako i u crevima. Samo što ovde ovaj čovjek sebi može da pomogne u tom smislu. Tako je, tamo mislite... Pa, tamo, ne znam. Da, filteri neki ima toga. To košta. Idemo da... Imamo nekog, je li tako, pored telefona još, izvolite? Ne, nemamo, dobro, ali imamo zato Automoto Savez Srbije. Brzo da pogledamo to, pa se vraćamo našem dragom prijatelju, doktoru Nikoli Miliniću, da nastavimo ovo izuzetno zanimljivu priču. Još imam gomilu pitanja, ali šta stignemo danas? Danas, a sve ostalo ide u nastavcima. Automoto Savez Srbije. Pozdrav iz operativnog centra Automoto Saveza Srbije, druga polovina aprila i nepunih desetak dana do prvomajskih i uskršnjih praznika, kada slobodno vreme i praznične dane koristimo da negde otputujemo, a mnogi će možda predstojeće praznične dane provesti van naše zemlje. Ako planirate put automobilom, preporučujemo vozačima da na vreme prekontrolišu svoja vozila i otklone sve nedostatke i eventualne kvarove. Proverite da li u vozilu imate sve od obavezne dodatne opreme, a ukoliko putujete van naše zemlje, na vreme obezbedite međunarodna dokumenta koja su vam potrebna da bezbedno i sigurno stignete do svog odredišta. Saobraćaj je pojačanog intenziteta na prilazima većih gradova, dok je na putevima van gradskih sredina broj vozila umereniji, prohodnost puteva je dobra, a na naplatnim rampama se prolazi bez dužih zadržavanja. Javno preduzeće Putevi Srbije podsjeća vozače da pažljivom vožnjom doprinose bezbednom i nesmetanom radu putara, ali ujedno bržem i sigurnijem obavljanju saobraćaja na tim deonicama. Završeni su radovi na obilaznici oko Beograda između Ostružnice i Dobanovca. Saobraćaj se obavlja u punom profilu autoputa, a sva uključenja i isključenja u okviru petlje Surčin
ponovo su u funkciji. Počeli su radovi na asfaltiranju i popravci oštećenog kolovoza od Bigaljičkog brda ka Malom Požarevcu na autoputu u smeru ka Nišu. Radovi se izvode u periodu od 7 do 19 časova, a predviđeno je da traju do 30. juna, do kada će se saobraćaj odvijati samo krajnjom desnom zaustavnom trakom. Radova ima između Zavlake i Pričevića na putu Valjevo-Loznica, kao i na više deonice između Loznice, Malog Zvornika i Ljubovije. Do 1. maja u vremenu od 9 do 11 i od 15 do 17 časova bit će izmene u saobraćaju zbog aktuelnih radova između Raške i administrativnog prelaza Jarinje, zbog kojih može biti povremenih obustava kada se saobraćaj odvija uz neizmenično propuštanje vozila i uz asistenciju saobraćajne policije. Prema podacima koje smo dobili od uprave granične policije, vreme zadržavanja putničkih vozila na našim graničnim prelazima nisu duže od 15 minuta, a prema podacima koje smo dobili od uprave saobraćajne policije, u prethodnom danu na putevima u Srbiji zabeležena je 91 saobraćajna nezgoda u kojima je 28 osoba teže i lakše povređeno. Lepo vreme i porast dnevnih temperatura, pored dobrih uslova za vožnju, iz dana u dan donosi veći broj biciklista i motociklista na gradskim saobraćajnicama, ali i na putevima. Zbog toga je svim učesnicima u saobraćaju potrebna veća pažnja i opreznija vožnja, uz nešto više tolerancije i međusobnog poštovanja u saobraćaju. Naš operativni centar vam je uvijek na raspolaganju za savjete ili informacije iz oblasti saobraćaja, a tu smo i da vam pomognemo ukoliko vam bude zatrebala pomoć na putu. Vozačima želimo srećan put. Doktor Nikola Milinić iz... Načelnik, kako ide tačno, ono sad ja da ne pogrešim? Načelnik odeljenja za gastroenterologiju i hepatologiju. I hepatologiju. Jedra je tu i to vam je duga priča. Da. Nećemo sada da širimo mnogo priče, zadržat ćemo se na ovoj priči. Pomenuli ste nekoliko puta tanko crevo i pomenuli smo i debelo crevo. I sada ja pitam u ime svih onih koji su pribegavali možda ili koji su razmišljali o tome da pribegnu jednoj takvoj terapiji da oslabe. Sjećate se onih priča operativno u Americi, uvek se nešto u Americi, to je čudno i događa, skrate crevo pa kažu skratim ti crevo, ti onda to brže protrči kroz organizam pa ljudi ne mogu da se goje pa idi mi dođi mi. Šta vi kažete, pre svega čemu služi to tanko crevo? Da, tanko crevo je neobično važno i ono je nekako, kako da vam kažem, centar centra. Centar svega našeg organizma, jeste čak i anatomski u centru. Zašto? Pa na to je mesto, zašto nam služi hrana? Znači, da rastemo, da se stvaraju proteini, masti, ugljeni hidrati, znači da izgrađujete organizam, da izgrađujete imunski sistem, da možete sve hormone, znači ništa ne bi moglo da se metaboliše ako ne unesete energiju. Znači, auto vam neće raditi ako ne sipate benzin, a ovo je mnogo složenije od običnog benzina, to što unesemo. I sad, to što unesemo ne može da se upije, ne može kriška zaloga i hleba da uđe tako u organizam. Znači, nego šta? Moraju svi enzimi pankreasa da deluju, jer pankreas luči sve enzime koji razlažu svaki deo hrane. I za razgradnju belančevina, i za razgradnju šećera, masti i vitamina i svega ostalog. E, tek oni kad se razlože na sastavne delove mogu da se upiju. To vam je kao kad razlažete kuću na cigle, tako se belančevine razlažu na aminokiseline, ugljeni hidrati na proste šećere i masti na proste masti. Onda se to upije i ide u jetru kao glavnu fabriku koja sad to koristi da se sintetišu raznorazni produkti, da se prave opne ćelije, da se, mislim, to je opet čitav svet jedan koji imamo u sebi. Pitanju tih organela u našim ćelijama. I, dakle, svo to upijanje ide kroz tanko crevo. A sad, naravno, dolazi i žuč. Zašto služi žuč? To sad nije isto što i pankreas. Pankreas ubacuje enzime da bi mogli da se razlože na sastavne delove da se upiju, a žuč služi da mast, pošto mast ne bi mogla da uđe, jer se mast drži zajedno, ne rastvara se u vodi, onda se mast drži zajedno kao jedna velika grupa, jedna velika masna kapljica koja ne bi mogla da se upije. Onda žuč prvo nju razloži, to se zove miceliranje, na milione sitnih kapljica, a onda mogu pankreasni enzimi deluju na te male kapljice da razlože mast i da se upiju. Tek tada. Inače, pankreas bi godinama morao jedan obrok da vari, da nema žuči. E sad, samo da se vratimo na odsecanje, ono što ste rekli. Pa to je najveći poraz medicine. Ideja da odsečete i bacite nešto u kantu za đubre, da bi kao vi nešto rešili medicinski, je poraz medicine, jel tako? Ne, ja ne kažem da to ne može da pomogne,
Samo hoću da kažem da je to izvrnuta logika. Kao da, da ja vas treba da ulepšam tako što ću da vam odsečem nos. To isto nije logično. Pa nije. Mada baš nije problematično. Pa nije. Ali hteo sam da kažem da sad su prešli naravno sa isecanjem delova creva na isecanje delova želuca, odnosno ubacivanje balona nekih koji onda fizički predstave... Probotaš balon, on se nade smanjiti kapacitet. Ali da vam kažem, to zaista pomaže u slučajevima morbidnih gojaznosti. To znate u Americi... Znamo, 400 kila, da. 300-400 kila zaista mogu da smršaju na prihvatljiv... I to ne postoji drugi način. Takvi ljudi ne bi mogli drugačije smršaju. Tako da u tom smislu ima logike i pritom nije, kako da vam kažem, nije ni brutalno, ni vulgarno, jer se ubace određene stvari tipa nekog balona ispunjenog tečnošću koji prosto volumenom, odnosno svojom zapreminom smanju želudac i u jednom trenutku vi samo uđete onim endoskopom i probušite taj balon i rešili ste problem. Ajte vaš problem da čujemo, ako uopšte imate neki problem. Izvolite. Halo. Da, izvolite, odakle zovete? Jer se čujemo, Beograd, Zoran. Izvolite, čujemo se. Problem nemam, čisto jedna konstatacija, nešto za tebe, tvoja emisija dobra. Za sve doktore koji dolaze i pričaju, sve je to super, ali mi znamo jednu apsurdnu činjenicu u Srbiji. A to je? Doktori svi to lijepo pričaju i gospodin sa vaše leve strane. Sve je to teoretski dobro. Kad dođete u te grane i treba vam pomoć, ako nemate novac, vi možete završiti svoj deo života. Ako nemate da potplatite, da date doktorima, evo, čisto, nema polako, znači javno kažem, od rođenog brata mog, supruga, otišla na pregled u Dragiše Mišovića, doktora Subotića ulica i konstatovali joj tumor na mozgu. Dobro. Profesor Kostić, doktor Kadrašković, sve je rečeno, samo to čim se ostrani, vratit će joj se govor, bit će pokretna ruka, od dana operacije nešo, žena je paralizovana. 8 mjeseci je ležala na kliničkom centru, 8 puta otpuštena, čak su radili laboratorijski nalaz ambulantni, neki posebni koji je zadnji u svemu tome, 8 puta otpuštena bez dijagnoze. Žena je sada u Vršcu, pitanje dana čeka se kad treba da prestane da joj diše srce. Posle operacije, pri operacije, na 10 dana, žena je radila svadbu, napravila je 1200 sarmi gulaša, znači totalno pokretna bila. Jel može neko da odgovori? Pomenuli ste korupciju, mito i sve to, ne, i sad dovedite to istu ravan. Ajde da čujemo šta ste tu doživjeli. I ovo što ste rekli, da li to znači da niste dali nekome dovoljno para, pa je loše uradio operaciju? Šta, o čemu se radi? Apsolutno, pa koliko, šta nam se dešava zadnjih 6 mjeseci, jeste prisutni da djeca umeru u vrtićima, u osnovnim školama, u zabavištima. Da pojasnimo samo slučaj, ovaj slučaj da pojasnimo. Taj slučaj je već konkretno otišao, ne bih o tom direktno. O, pa ne možemo tako, pa ne možemo tako. Ili direktno ili nikako. Kako? Pa lepo, zato što vidite, vi sad prozivate čitavu jednu instituciju, a kažete, insinuirate da nije dobro urađeno zato što nisu pare date nekom. Jedna posle operacije je nepokretna, paralizovana. Pa znam, ali nije to... Evo treba za koji dan da umre, da ispusti dušu. Znači, ni ruka, ni noga, ništa nije pokretno više na njoj. Sve je nama jasno, evo nama dvojici ovde jasno. Što priča, svima je jasno što priča. Pa vam je jasno što priča, vama je to kao nepoznata činjenica da doktor ne uzme novac. Ne razumem. A čekajte, ali da li to ima veze u ovom konkretnom slučaju? U kom? U svakom slučaju. Pa u vašem slučaju. Ako nemate novac, džaba vam zdravstveno i socijalno. Ne možete se liječiti. Možete da vas vozaju. Dođete danas, dođete sutra, zakažete u januaru za 25. maj i ne pita da li je hitno i ništa. Teško. Dobro, onom hvala vam, shvatili smo poentu, mada nisam shvatio da je... Ne, shvatio sam ja, evo sad ću ovdje reći. Ajte, hvala vam puno, zaista, sad ćemo čuti doktora. Mislim, ovaj komentar je skandalozan. Ja se inače potpuno slažem da možemo o tome da razgovaramo. Ja sam potpuno otvoren jer ja nemam putera na glavi, znači ja mogu da pričam o tome koliko god hoćete. Ali da vam kažem šta je tu skandalozno. Kako on to... On meša medicinu sa korupcijom. Postoji korupcija u medicini, ali ovdje u ovom konkretnom slučaju to blage veze nema. Pa to pokušam da ga dovedem. Dovodi do toga da kaže ovako, kaže, oni nisu hteli da urade nešto što bi nju spaslo, pa je on sad paralizovan jer nije dat novac. A nije ušao u to koja je priroda njene bolesti, da li je to uopšte bilo izlečivo, da li je bilo moguće, moguće je da se napravi komplikacija tokom operacije, ali to ne možete dovoditi u vezu sa ovim. Shvatate me, znači čovjek može posle operacije da ostane paralizovan, pa naravno, pa može posle bolesti da umre, jel tako? Pa može za vreme operacije... Pa šta sad treba da kažemo, svako ko je umro i svako ko je dobio, ne znam, pa svakome se od nas desi... Doktore, pokušam da ga navedem da nam kaže konkretno da li, kako je to vezi imaju. Ja se potpuno slažem da toga ima,
Ja se isto tako slažem da o tome treba da razgovaramo. Ali ja ovo ne mogu da dovedem uzročnu posledičnu vezu. Ne mogu ni ja, evo imamo još samo nekoliko minuta za ovu vrstu priče. Milion ovakvih tema ima, vidite, ovo se nekako nešto potpuno drugačije. Znači ovo iziskuje jedan okrugli sto. Meni je samo žao što mi sad pričamo o nekim interesantnim stvarima. Pa eto, tako se događa, naravno, svako ima pravo da kaže šta misli, šta osjeća i tako dalje. Evo, njega tištite, verujem da ste potrešeni. To jeste strašno. Ali recite nam, ja sam vam pitao, konkretno recite ime i prezime. Šta se tu dogodilo, niste znali da mi kažete, kažete ne bi sjadire, a šta ste to u stvari teli da kažete? Da ima pojava, evo i doktor je rekao da ima pojava. I ima i kod policije, ima i u zdravstvu, ima i u školstvu. Ja i svojim studentima o tome govorim i kažem, ako ste došli ovdje da zarađujete novac, promijenite profesiju, nemojte studirati medicinu. Prema tome ima puno dobrih i poštenih ljudi u ovom našem svetu, nemojte, mislim, vi to naravno dobro znate. Ja to veoma dobro znam, sad mogu da pričam o svojim iskustvima za to vreme dok sam bio tamo, naravno, čovjeka kad pritisne nevolja i kad ode tako negde da vidi, svašta nešto kažu, kad odeš kod lekara, lekari onda urade sve moguće tu pretrage, analize i tako dalje, i onda moraš da se suočiš, ali bolje što pre, doktore, jel da? Kako je, ajde sada da pričam malo o tom načinu ishrane, pojavili su se mnogi teorije. Bolje na vreme doći, to hteli da kažem. Znate što je tu samo problem? Danas svi idu na internet, svi idu na internet. Ako vidite da ima spasa, doći će svi. Ali ako neko vidi da je prognoza loša od toga čega se plaši, onda oni izbjegavaju da dođe. Pa ja i takve ljude razumijem. Pa je to ono glavno pesak? Medicina je ograničena, medicina nije svemoćna. Ali da vam kažem, danas se mnogo ovo napredovalo. Zaista jeste. Mnogo manje nego što će biti za 10 godina. Ali mnogo više nego što je bilo pre 10 godina. I zaista danas ljudi sa karcinomima žive. Evo, ja se javio čovjek bio pre 3 godine što je operisan od karcinoma kolona, živi čovjek odlično i živeće verovatno normalan životni vek, koliko mu je Bog predvideo i bez te bolesti. Još samo malo da vas pitam, evo to je možda jedan savjet za ishranu, ako možemo to na kraju, imamo još minute, evo javljaju mi. Kobasice, slaninice, čas pržena jaja mogu, čas ne mogu, pa je mast bila anatemisana, pa sad kažu vratila se na velika vrata, mast i jaja, puter također. Tako je, bravo. Margarini su malo sada dovedeni tamo gdje treba. Tako. Jedan kuvar, to mi se dopalo na televiziji, kaže još malo ove nafte, misleći na ulje. I onda sad, ajde, šta, eto, u tih minuta, recite, šta da mi... Evo, vrlo kratko, znači, s ponosom ću da kažem da sam ja to govorio što i vi odavno, posebno kad je buter u pitanju, jaja i tako dalje, to su sve zdrave namirnice, jer evo, vrlo jednostavno, ako vi imate problem holesterola, a ima ga u buteru, i vi ne unesete buter, šta ste postigli? Pa da organizam terate da ga proizvodi. Vi povećavate time holesterol. Zato je on dobar, zato su jaja dobra, zato je dobro sve što je umereno. Sve možete jesti, samo nemojte pretjerivati. Znači, od svega pomalo, nikakav to problem nije. Nego, znate šta je to u medicini interesantno? Interesantno je to što svako voli da pročita nešto novo i onda odmah to da iznese ovako pred kamerama, da ispadne onako nekako vrlo važan. I onda je prvi, a to nije provereno. E, zato vi u medicini imate ovako priču o nečemu, to je sad otišlo na vrh, pa onda odjednom palo u zapećak i vrlo se često menja. Zato ja i svojim lekarima kažem uvijek, vodite računa, nemojte se zaletati, sve mora da bude dobro provjereno da bi mi usvojili i primijenili na pacijenta. Doktore, zovete na kafu? Kako da ne. Hvala vam puno. Ja sam vas pozvao, pozvat ću vas ponovo, a ja ću doći na kafu, ali sa kamerom. Važi, dogovorim. Može? Tako je. Hvala vam puno. Bili ste na pravom mjestu, u pravom trenutku, na pravim televizijama i ako je vama bilo bar upola onoliko zanimljivo koliko mene, onda meni bili ste na pravom mjestu. Prijatno.